važan dan, dan tvojeg rođenja. Hvala ti što si ga podelio sa nama. Što si nas na trenutak osjetio da trebamo voleti ljude, da trebamo davati najbolju verziju sebe, da volimo svoj zavičaj. A šta će biti za 35 godina, neće? Za 35 godina? Koja je ta pesma koju ćeš napisati za 35 godina? Pa, prvo moram da se nadovežem na ovo što si prvo rekla. Činjenica je da sam ja, napunivši 50. godinu, i počeo sam da razmišljam, znate, nekad se desi rođendan i vi sedite i menjate TV kanale i, ili pijete neko piće ili tako vodite neke bezvezne razgovore. I onda sam ja pomislio, to je jedan od najlepših dana u mom životu, dan na koji sam rođen. Prosto, ja hoću da ga obeležim onako kako će meni biti najlepša, nadam se i ljudima kojima ću podeliti taj moj dan. I ja sam tada, kad sam punio moj 50. rođendan, odlučio da svaki moj rođendan proslavim u nekom drugom gradu, praveći moje književno veče i družeći se sa ljudima od kojih mnoge nisam nikada prije toga vidio. Tako da hvala vam. Neke pesme nastanu u trenutku. I obično, usudit ću se da kažem, da te pesme koje nastanu u trenutku i koje nemamo razloga ispravljati, ostave neki dubok trag i u nama, a dopadnu se i drugim ljudima. I to je nevjerovatno. Pesma je napisana u autobusu broj 37, od Sajma do Knez Miloša ulice, i pošto naravno sedao sam u autobusu, onda sam uzeo telefon, pa sam ukucao to da ne bih zaboravio. Međutim, ne bih je zaboravio jer ja sam je odmah naučio na pamet. I naziv pesme je pesma koju ću napisati za 35 godina. Mnoge od mojih ljubavnica više nisu žive. Trenuci nežnosti divnih nisu one bivše. One su moje za sva vremena. Mnogi od mojih prijatelja više nisu živi. I nisu oni bivši. Oni su moji za sva vremena ovog univerzuma. I mnogi moji rođaci već odavno u anđelskom horu nebeskom poju. Samo ja još ne znam da li ću kroz krugove pakla ili će me Bog primiti pod svoje skute.